pohvale za naše goste. To je tri četvrtine porodice. Dakle, samo jedna četvrtina fali. Mama koja je pevačica i treći put je sa nama, dolazi sa čerkom Julijom, koja je bila ovdje kada je bila baš mala. Sada je devojka velika, a sina Davida, kad vidite, neodoljiv je. Znači, već je šmeker i kakve plave oči ima. Sa nama porodica, odnosno Katarina Sotirović sa čerkom Julijom i sinom Davidom. Izvolite. Aha. Osmeh, Julija. Ja, ona je sada ona... Eto vidiš. Ćao. Ćao. Ćao, faco. Ćao, draga moja Katarina. Znaš šta, bio je red da dovedeš, dođi slat ovde, da dovedeš ovu moju drugaricu Juliju. Čekaj, samo izvinim, da je pritisnem program za osmeh. Program? Ha! Ja razumem ovu fazu, znam. Ne, ja ne razumem, stvarno. Koliko imaš godina sad, Julija? Sedam. Taman početak te faze. Četiri i po. Izvinite, molim vas, on ima četiri i po. Da. Čekaj, Julija, te pitam, ko ovdje vodi glavnu reč kad ste vas dvoje u pitanju, ti ili tvoj brat? Ja. Ti. Šta ti misliš? Ko je glavni? Eto, vidiš, pa dobro. Priznao. Pa jel te sluša ona? Išta? Sluša te? Da. Sluša ga. A čega najviše i voli da se igra s tobom? Pa kaži sad. Šta se igrate? Imate Barbie kombi snova, pa poređate, pa kuhinja, pa ti si Ken. On je Ken. Pa da. Pa mora bude Ken. Izvini, on je skiper još uvek. On je, da, on je sad tu neka, to je neka faza. Imaju svašta nešto i igraju se, super se igraju zajedno. Ja? Da, ovaj, dok je on bio baš manji, onda je to bilo malo drugačije. Što je tu koš? Ajde da vidimo ovako, zašto je tu koš. Šta je tvoj tata? Košarkaš. Vidiš, zato smo stavili tu koš, da vidimo da li će tvoj tata da dobije naslednika ili naslednicu. Pa ćete poslati i tvoja sestra, a koga mi mama, da vidimo da bi bilo zanimljivije, da ubacujete unutra lopte, da vidimo ko će bolje da ubaci. Možeš? Ja. Ajde, ja. Ja. Ja sam najbolji, kaže, ili tako? To mi je rešeno. Ajde. Dobro, ali nećemo sada, prvo ćemo još da kuhamo. E da, prvo ćemo pa da kuhamo. Jel ti kaže nekad mama, kad hoćeš da jedeš nešto slatko, prvo moraš da ručaš? Da. Uf, stalno. Tu se prepoznala skroz. Smara mama. Malo. A znam, šta ti kažem, to nam je posao, moramo. Da. On bi jeo samo slatko. 24 sata dnevno do kraja života bi jeo slatko, ali ovaj, ožvalavih da mu objasnim da to baš ne može tako. On je još uvijek mali da shvati zašto, ali ja se zaista trudim da mu na neki onako, kažemo, da praktičan način objasnim da ne može da jede samo slatko. Znači da to ne postoji. Teško. To su stvarno onako baš je peripetija sa tim. Julija ne, Juca super jede i ona je to već onako davno ovaj, iskapirala šta treba, šta ne treba. Ali on je sad još uvek ovaj, misli da to tako može i da to tako treba i da to tako super. Uhu, kao samo slatkiš i bit ću zdravi prave. Pa nećeš, ali dobro. Ja ga razumem. Da mučimo se malo sa tim stvarima, ali dobro, ide u vrtić pa tamo ovaj, imaju ručak i užine i onda vode tamo računa o tome. Pa, mora pa da jedan, utešim se. Nema kud da pobegne. Da. Nego, jeli, jesi ti faca? Jesi šmeker? Da. To jesi. Jesi lep? Mhm. Jel te vole devojčice u vrtiću? Da. Da, dačo, šta ti je sad? Joj, Bože, ova deca pojme emisije, me ja stvarno ne znam. Ja tako gledam neku... Ja gledam neku tuđu decu, ja kažem, jao, Bože, kako su deca slabadne. I onda ovi moji konji žavac, one, znaš, Crtanog filma, onako kod kuće, ludilo. Oni su bili toliko uzbuđeni što dolaze kod tebe i sve. I to su pričali danima, već pričali sve. I onda su došli ovdje kao... Ej, moji su ti takvi isto. A kod kuće, bomba. I haos, i u kolima. Evo sad dok smo dolazili do ovdje, to je haos u kolima bio. Ali čim su došli ovdje, kao da se nešto strašno desi. Znaš šta je juče pitao? Ja kažem, ovaj rekao, ej, super, idemo sutra praktična žena. On kaže, mama, ej, ali zašto ako kao postoji praktična žena, zašto ne postoji praktičan muškarac? Ja kažem, Davide, 4,5 godine imaš, Bože, kako mu radi mozak što je on pitao mene, ali dobro, ne znam, evo ideja, molim vas, produkcija, producenti, Nataša. Vidi, ja odmah urgiram, ali ja mislim da na toj audiciji za praktičnog muškarca da bi ti pobedio. Tako je, ti vodiš, ti ćeš da budeš tamo njihov domaćin. Tako je, praktičan muškarac, može. Baci pet, prvo si praktični dečak, onda je praktični muškarac.
pa takva faca mora da bude nešto posebno u životu. Drugari, hoćemo li u kuhinju? Ajmo. Julija, ja znam kad si ti bila mala. Koliko si imala godina? Ti sećaš kad si bila prvi put? Koliko si imala godina tad? Mislim da sam imala 4. Tako, 4, 4 i pol. Otprilike kao on sad. Kao on sad, da. I sećaš se kad si bila, jel? Trebamo stolica da sednem. Treba ti stolica da sedneš. Ovdje. Oćeš baš tu? Ajde, ako tako kažeš, faco, evo izvoli. Evo ga. Hoćeš da pomogneš ti sada? Hoću ovdje sednem. Da nacentriram, kaži mi tačno gde. Ovdje. Može ovako? Da. Si zadovoljan? Da. Malo ga približi. Malo ga približi. Jala, Nataša, bravo. Senf. Je li sada u redu? Je sad okej. Ja ne volim senf. Dobro, ali voliš ovo? Šta je ovo? To je brokolio. Nije to brokoli, to je karfiol. Brokoli je zelen. Ja mi volim karfiol. A ovo? Kačkavalj. Kačkavalj. To voliš. Slaninica. Slaninica. Hoćeš da probaš malo? Hoćeš probaš malo? Ne. Da. Kaži Julija, ne. Šta ćeš probaš? Evo ti, alo, snimamo, radimo, mora da se radi. Tako, izvolite. Julija, hoćeš li pomožeš mami? Da. Evo, ako dok ovo spremamo, mi ćemo prvo da zagrejemo rernu na otprilike 180 stepeni. Dobro, samo reci šta spremamo. Spremamo, vidite ovako, ovo je karfiol koji se zapeče u bešamel sosu sa kačkavaljem i slaninicom. Sad onda će posebno dobro i zanimljivo jeste, deca uglavnom ne vole karfiol, tvoj je David izuzetak. Ja volim. Ona voli, da, ona voli i karfiol i brokoli i svo to povrće, baš voli, voli. I šargarepu i sve, on onako, šta, kako mu šta uvalimo, ali bukvalno. Ali bukvalno, ako prođe fazan i to je to. Da, ali u svakom slučaju, ovdje kad je u bešamelu, karfiola se uopšte ni ne oseti. Ne oseti se, da. Tako da možete da se to može da može da se onako uhti. Dobro. Eto, dve kašike putera. Dve kašike putera. Ili onako dve ove kriške, vidite kako je bilo sad unutra. Da, da. U, fino se topi. Reci mi, Katarina, gde ste? Da li živite ovde? Jel ti muž tu? Ovde smo. Tu ste? Tu smo, u Beogradu smo. Saša je u penziji od prošle godine. Smešno je li svima kad kažu ovo je penzioner u 36. i ovo 37. Ali dobro, to oni, mislim, imaju tako kratak im je taj vek igranja i sad je u penziji. Kako sad funkcionišete? Je li ima višak vremena na koji nije navikao? Pa u početku je bilo tako, imao je jako puno vremena, ali onda se to nekako, da kažem, ajde, njegov odlazak u penziju, otprilike se potrefio prošle godine sa odlascima na godišnji odmor, pa je onda to nekako bilo malo manje, ono, uželeo se, znaš, da idemo na more, da idemo malo da lutamo i tako. Međutim, posle toga, naravno, korona, mislim, neću više pričam o njoj, ovo je već stvarno besmisleno što pričati, svima nam je isto. Radi nam se, uželjeli smo se poslu, uželjeli smo se, mislim, posla, 20 godina ga radi, mislim da jednom ne možeš da radiš, ali kogod, eto, kogod nije radio zna kako je. Tako da je bez veze, ali valjda će da prođe uskoro. I najgore je bilo ovaj period, stavili smo dve kaške brašna, da znate. Bešamel domaćice, znate svi kako se pravi, ko ne zna, evo sad će znati. E, ovo je strava. Sad dodajemo naravno mleko. Hoćeš ti mami da dodaješ ovdje malo, da sipaš, a mama meša? Da. Prilike na pola litre mleka. Da, uzela mama. Dodavaj, ali polako. Tako. Da se ne zgodu, čekaj, sad sami polako. Moramo postepeno. Ili ima ovdje gore neka? Nema. Da, mama, dok vi to sipate postepeno, možemo da vidimo kako ovdje neko šminka mamu. Malo smo bacili oko, pa sada da vidimo kako je to izgledalo. I da li si uspjela da našminkaš? A, to! Da. Ja, ovo je hit. Svećam se. Ovaj snimak je show. Kad sam te pravila, mama. Ti sipeš malo mlijeka, please. Mogu ja. Smanjit ću na 4, još malo. No, ja sam. Dosta? Evo, sad ćeš ti sljedeću turu. Ne brini. Da. Rekla mi da mogu da idem u grad. Ja sam rekla, naravno da mogu. Naravno. Kako ne bi mogu? Što? Pa šta mi fali? Super me našminkala. Kako da sipam? Evo, dođi ovamo pa sipaj. O, mora i onda sipa. Nikad lepša nisi bila, Katarina. Boga da je ovo. Vidi, naša šminkarka Miljana može da ide isto u penziju. Ti možda je menjaš, pogledaj ovo.
Mi vrlo ozbiljno shvatamo ove naše večeri ovako kod kuće i to nam je način da se i družimo i da nekako radimo. Ja nešto iskreno da vam kažem, sipaj malo ovde mleka sad. Ja nisam mama koja sedi i igra se i sa igračkama s decom, nego iskoristim da, obzirom da sam popodne i uveče stvarno jako puno sa njima sam stalno kod kuće, moram da spremim ručak, moram da spremim večeru i onda ja to vreme koristim da se u tim trenucima nešto i zabavimo, igramo. I onda mi je ovo večer, mi je baš bila kod mene moja drugarica koja je profesionalna šminkerka i radi na televiziji, radi ovako privatno, radi svašta nešto i onda je ona došla sa svojom ćerkom, onda smo kao uzele da se šminkam. Aha. Ali to je Juci, Juca obožava sve to, naravno za devojčice, sve što je. Da li voliš, tako da se doteruješ, šminkaš i sve ostalo? Da. Da, mogu misliti. Pa da. Još makice, gotovo, evo još jedna tura mleka i ovo je gotovo da ne bude previše gusto jer posle treba da se zapeče. I onako u rerni. Jeste, još malo samo dodaj mleka i ja da posle ubacim ovo. Dosta. Ja imam ideju. Frajeru, jesi ti oprao ruke? Da. Dobro, onda ću ti dati ovo, to ti je pleh i karfiol. Je li treba nešto da se podmaže prvo ili može da slaže odmah? Ne, može da se slaže, samo ja u ovo treba da ubacim. Ne, ja u ovo ubacujem karfiol i sve sastojke, nemoj ti da brineš ništa. Ništa. Samo da mi se još malkice zgusne ovo dve sekunde i to je to. Ja sam mislila da možeš da slažeš, ali ne da mama... Karfiol je pre nego što ga ubacim u ovaj bešamel sa svim mojim sastojima, karfiol je naravno izblanširan, što znači da nije prehuvan, nego je samo malo potopljen, uključilo vodu, bukvalno, ne znam, ja brokoli 3 minuta, ali gledam na sat, jer sve što je preko, onda bude gnjecav i to ona nije to, ne izgubi taj neki ukus njegov dobar, tako da je sa svim tim, da kažem, povrćem koje je ovako kao ta neka, da kažem, brokoli, ne znam, ako ćete šargarepu i to da malo samo, onda se to bukvalno 3-4 minuta plafon siklofona gotovo u slanoj vodi i posle toga se odmah tušira sa, odnosno u česmi su doperi, sa hladnom vodom da se prekine taj proces kuvanja. Jer ti njega i kad skineš sa šerpe i kad bude onako vreo, kad se puši, on se dalje nekako kuva u toj vrelini svojoj, onda sa hladnom vodom da se taj prekine taj proces prosto zagrevanja i... I onda kad se izblanšira ovaj karfiol, doda se u ovaj bešamel, samo da smanji malkice. Prećerala sam. On se vrijeme pita, što ja da radim? Mi samo moram da te pita, Katarine, znam da nisi, ali mi deluje nemoguće. Ne znam koliko kamera ovo može da uhvati njegove trepavice, pošto bi se tako majeni, ali kao da su uvijene. Znaš ono kad mi žene stavimo, znaš ono da... Pa, tako se rodio. Hoću ja takve trepavice. Malo soli. Stavljam tonu maskara i ne mogu da dobijem takve trepavice. Slaninica. Mogu soli da stavljam? Na trepavice da staviš so? Šalim se. Možeš naravno staviš, šta te briga. Ano. Mo stavi. A šta sad trebam da stavim? Šta? Ona mama tamo će sve da donese ovdje pa ćeš i to da staviš unutra, ali može? Koliko tu sad ide slaninice? Pa šta znam, jedno možda 200 grama, ne treba više, onako na tanko da se iseče. Dosta je. I jedna, evo vidite, jedna kaščica senfa. Ja samo neću sad trebam. Ja senf obožavam. Ja senf obožavam, baš volim da ga stavljam u svašta. Kako je? Posolila sam pre toga, stavit ćemo malo kačkavalja. I kačkavalj unutra? Jeste, kačkavalj ide pola, znači... te jedne onako kocke, šta ja znam, jednostavno 200 grama otprilike. Kad se izrenda, pa pola te količine se stavi u ovo, a pola na kraju od ozgo da se zapeče. Dobro. Šta se neću? Izvini, Katarina, ali ja moram da je pomaša. Ništa, ja bi ovo sad ugasila i da samo izmešam. Uf, to super, za taj si rastopio se, odlično. Sve se rastopilo, samo da se senf sjedini. I evo, ovo je na brzaka, to znači ono neko ti se najavi, a... Ma i ne mora da se najavi. A i ne mora i da se najavi, ili se niko ne najavi za prodavnicu koja voli karfiol i koja ovo može da se pravi, vjerovatno i sa... možda i sa brokolijem. Ma može, ej, ali možda i sa krompirom, naravno, ali preota je da se... Ma, treba mi mlijeko. Treba ti mlijeko, Davide. Može. A čak i oni koji ne vole stvarno karfiol, oni se ništa ne osjeća u tom bešamel sosu, slaninica. I senf mu je dao baš onako odličan šmek. E, ovo je gotovo. Što se mene tiče, ja bih mogla da ga prebacim posle u tu vatrastavnu. Izvoli, prebaci. I da stavimo da se Nemoj puno. Mleko.
Ne treba ti mleko. Mrni malo samo, be please. Sve će mama da stavi ovo. Jel on tako i kod kuće sve brlja? Jo, komšinica mojih, dve su u stvari moje baš dobre drugarice, dok smo živjeli u kući i u ovoj istoj ulici smo živjeli, Tamara i Ksenija, oni su ih čuvale jedno jutro, ja sam morala da idem nešto... Pravili smo palačinke. Tu u nasilju nešto sam morala da obavim i pravili su američke palačinke. Jao, bože, majko moja mila. One su oduševljene. Jao, kad ćemo opet ih čuvamo? Jao, bože, ludilo, wow! Oni su mutili šlag, oni su posipali to. Ja sam došla u kuću, oni su rekli, jao, ostavi nam ih svaki dan. Idi nazad na posao. Idi, stalo negde, idi. Samo nam ostavlja, djeca. To, kad dođem kuću, moj mali kaže ovako, idi posao. Idi posao, jao. Ja, znaš šta, ja radim noću uveče i onda ja se spremim. Oni su već spremni za spavanjac i legnu i onda, jao, mama, što si lepa. Jao, poljubimo se, ide mama da radi. I ono, kad dođem, naravno, oni već uveliko spavaju. Da, da. Može, miš malo ovog, ovdje. Ma, stavi, slobodno. Mama je onako zaboravila da posoli, taman si ti. Da, da. Ovo će da bude... A kad ide kačkavalj? Sada, preko. To možete ti i... Mogu ja? Soli stavio, Davide... Ja ću. Svi... Ne sad. Ja ću. Ne sad. Tri, četiri, sad. Moraš malo ovako. Stavit ću ovo ovde, pošto sam... Eto, to je... Sve, mama. Sve stavi, slobodno. Rasporedi onako tu malo da bude i na ovom parčetu i ovde malo. E, bravo, to, tu, odlično. Wow, kako ste vi to napravili. Bravo. Pa da nema vas to, ne bi bilo ništa. Strava. E, Katarina, džaba ti tvoj trud kad oni... To je to. Na kraju napravili. Ali bit će slađe. To. E, sada ovde stavljam u rernu. Jeste, u rernu na 180 stepeni i otprilike da kad vidite da se sir zapeče, jer ovo je maltene karfiolije, obrađen, on je termički obrađen, skuvan, sve samo da eto kako da se istopi taj... Mama, ja onda digramo košarku. Digramo košarku da se istopi taj kačkavalj, da bude onako ono gore, onako ono uš. Mama, ruke, mokre su. Maste su ti ruke, sad ćemo da obušemo. Dođe ovde. Ajmo, opa! To je sam ispod toga slobodno. Ovo izvadi, evo ovde, rukice. Ajmo. Moram da zavrnem rukave. Aha, da zavrneš sve, on zna. Evo ga, izvoli. Pa praj, mama. Može, evo krpa. Ovo. Katarina. Sad, ko bi rekla uopšte unutra kakvi ovo? Češ ovo da vratim gore? Može gore. Može dole, može tebe. Da, da. Super, evo ga. Hoćeš ti da nam serviraš? Možemo sad košarku. Možemo košarku. Hajde. Čekaj, samo da uzem nešto za... Samo kad tvoja mama da servira, te da odreći po tetama da probaju. Znaš šta bih ja, samo da vidim sa čime. Možda se jedim od ovih... Možeš ti, da. Sa ovim. Može. Samo čas. Evo ga. Jusa! Lopta, čekaj, moraš da se odmakneš kao i Julija da bude... E, tako. Tu stani. Ajmo. E tu sad ide tepih, može tako tu, bravo. Da vidimo ko će bolje da baci. Ajmo. Hej! On je gladan, ja mislim. On je skroz na mene pokupio... Mi smo dali! Mislim, karakter, ponašanje... Ne moram šta, zlato, uzmi ove druge. Ta neposrednost sa ljudima, kontakt, skroz su drugačiji. Je, 1-0! Neverovatno, kao da nisu od iste majke istog oca. Ali, eto, Juce je ipak malo na Saleta i na njegovu, prosto, da kažem stranu, mama, moja sekreva i to. Oni su onako prosto malo... Mirni. Ljudi mirni, nisu ovako temperamentni, što se kaže. Ovo tako malo blesavi. Dobro. Ali on je skroz, ono... Vidim. Ej, ovo je sir, kako tako, pogledajte ljudi ovo. Ovo je stvarno, pa ovo hrskavo dozbo. Ne, ja! Odlično je. Znaš ti dobra ideja. Klopa, strava. Ne možem što mu bijeti. Evo, ja ću njima ovako malo da mi se ohladi. Da. Katarina, ostavim. Ja inače volim mnogo zapečene stvari i to sve tako sa sirom. Joj, bože! A da, a si da? Mogu mi da je usta. Da, da. Da, vidimo ko će ovdje da pobedi. Ja sam 1-0 za mene. 1-0? Za mene. Ajde, sad vidimo, ti frajeru baci. Samo kad te idem malo ovdje. Ne, tamo. Ne, nije.
Šta je sad? Tako? E, ne može da se smije na redu. I da vidimo kakva je mama. E, si vidio, jesi rekao, Dačo, koliki ti koš imaš kod kuće? Ogroman. Ogroman, možda se koši. Da, uzeli smo, počeli smo od ovog kada imao dve godine, imao je ovo Licki, a posle sad ima već ono, baš ono, koš, ma dobre, s pravom loptom i to da višti šta je to. Oćeš ti da boliš košarkaš? Ja sam potpuni antitalent, ljudi, ne se koja govora, da levo i desna ruka je. Čekaj, smeta mi ovo, stani. Hajde. Vidi ovo, metar. Vidi, jesi metar. Alo, metar. Metar od koša, sramota. Čekaj, mamu prvo, David pa ja pa ti. Za malo. Za malo, skoro. Za malo. I mama. Znaš šta, ja sam ono, znaš, Sala je košarkaš, ali to nema veze, mi nismo ono, znaš kao, nije mogo da prenese na mene znanje uopšte, razumeš? Samo da vas pitam ko je probao, kako je? Mogu vam reći da je Karfiolo dobio fantastičan ukus od slanine i ovog kačkavalja, baš nikad se ne bi rekla da je Karfiolo. To je mamin lopo. Znači, lepo, bravo. E, hvala. Uživajte. Dakle, gospodin David, gospođica Julija, mama Katarina. I mislim da je pobednik. Utakmica je gotova. Ovo je. Hvala. Hvala. Ćao. Evo ga. Uspela sam.